puno u Bograd pojim. Danas snimamo jednu igricu futbala. 0-0. Mi smo Belgija. Belgija je slaba. Kako su mamaši ovo je? Ali sve jedno je, mislim, moja. Ne njihova je. Uzimamo im, uzimamo im. Mojte bre, prevario sam vas. Kako ne mogu da im dam gol? Oni su preko našu šutira. No, prvo polu vreme, ljudi. Imamo brže taj otmimo loptu. E, a dobro, sprečavaj. Ne. A, vodi me, jedan mula. Daj, brate, Belgija, kako si slaba. Što bre? Prolazim. Kako ovo nije bio gol, ja, ljudi? Znači, nevjerojatno kako mašim ja. Dobro, nije gol. Moramo da imamo bare neki. Što jebote? Kako ne mi ponovi moj digri? E, nećeš mi da. O, njihovo jebot. Ovo je me poupaši. Ovo je njegov moj pojme da što. Ovo je gore. A pobedi me. Argentina, pogledajte vi tu Argentinu. Znači, ne, verovatno. Koji sam? Najzir nisam. Pa dobro. Pobedili smo je 1-0 nekom. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Danas smo izgubili i hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.